prebacimo na Hit FM radio, kao aj to je kao domaća muzika, znaš, kao sluša cela Srbija nacionalni radio, kao da imamo šta bi se desilo. I bili smo jako uplašeni. Da, sećam se koliko nam je frka bila. Da. To je bio transfer godine. Jeste. I onda smo kao razmišljali, bože, kakav li će ljudi da imaju utisak o nama. Jeste, da. Mislili smo da u toj prvoj emisiji, kao kako sad da nateramo ljudi koji nas prvi put čuju da nas zovu. I to sve vreme, ono, dva sata. Izvini, kako da ih navedamo na ono što je, mislim, potpuno očekivano, do čega će doći, da nas ljudi vole. Da. Ja sam bio ubeđen, bilo mi je drago i lako da pređem, jer sam znao da neće biti prvi utisak, vidi ga ovaj debeli. Jer je radio. Tako da nisam imao tu tremu, kao što inače imam. To je važno. Poša? Pa imala sam frku, da, jer ja obično ljudima na prvu loptu onako delujem kao nafurano, hladno, i onda kad me vidiš, da, kao vidi ovu napaljenu, tu šta glumi, tako, bukvalo ono kao misle ljudi da sam neka ledena kraljica, i onda me vidiš, upoznaš, vidiš da sam lagana, da imam rupice kad se smijem. Jest, da. Da imam rupice kad se smijem. Da. Isto su tako za papa uvek nekako ljudi na prvi utisak, kao, doduše i za mene, kao, znaš, uvek za papa i mene kažu, oni debeli, smarači, ružni, a mi nismo ružni. Da. Nismo, samo smo debeli. Debeli smarači. A mi nismo smarači. E, ali okej, taj neko prvi utisak je zapravo uvijek i važan, znaš, to je kad, zamisli kad ješ na dejt, na primjer, na razgovor za posao. Nekad ne znaš da li ti je to ono intuicija kao glas unutrašnji koji ti onako kaže, pazi, ovo je baksuz, pa ti posle pomisliš kao, ma dobro je onda te taj ono prevari, da. A nekad je taj prvi utisak kao pomisliš, bože, vidi ovo gde bila, on misli da će mene da smuva i nema šanse, a posle 5 mjeseci ne mogu bez tebe. Jeste, ali meni se sviđa i prvi utisak na poslu. Kad dođeš na razgovor za posao, ti si odlučan, ti znaš šta treba da kažeš, kažeš, rad pod pritiskom, nije problem, mogu da radi, mogu da ostane mi duže, nije problem. Da. Posle godinu dana rad pod pritiskom, on je kuđi, ne mogu da se da se ovako onda dugo. Onda si na antidepresivu. Tako je, da. E, okay. E, ajde danas da pričamo o tom prvom utisku. Hajde, da, ja sam 1000 puta čula od žena, ali bukvalno 1000, što od frizera po salonima, kad ideš da radiš nokte, od mojih drugarica, u vezi su, ne znam, par godine. Dobro. Ili u braku, i onda baš uvijek volim da pitam, a šta si prvo pomislila kad si ga videla? Bilo ono, to je čovjek mojih slova, ne, bio mi je odvratan, nervirao mi je, katastrofa, ono, prvi dejt, totalni, ono, promašaj, tako da mi je uvijek zanimljivo to što nekad ljudi imaju potpuno drugačiji prvi utisak i koliko je to može da se promeni. Da. Da. Gde ste se prevarili i kako ste zamišljali, šta se sve promenilo od upoznavanja pa do dana današnjeg? Ja moram vama čak i nešto moje lično da ispričam. Da li vi znate, ja sam 11 i nešto godina u srećnom emotivnom odnosu. I zapravo trebalo je da bude oko 12 i nešto. Dobro. Ali, pošto smo se upoznali godinu dana pre, ali je mišljenje koje je izgrađeno o meni bilo, ovo je lik, ono kao sa slike, ovo je lik koji radi u gradskoj čistoći 100%. Kao radi u gradskoj čistoći, kao neću ja ništa s njim, kao beži ti od mene. Znaš, radim danju, radim noć. I ja onda napadnem godinu dana kasnije, evo sad 11 i po godina, živimo zajedno, tako da... I još ne radiš u gradskoj čistoći. Tako je. Jel imate vi ovu situaciju koju je ispričala Poša, da kao eto to devojke, kao ne fuj, gadan mi je, bla bla bla, onda posle ne mogu živim bez tebe. Ma sigurno, ima milion devojaka, sigurno ima i muškarci, ona situacija da su oni ostavili loš prvi utisak. Evo recimo, kad se dečko moje drugarice upoznavao sa njenom familijom i sad ona sva ona ekstremno fina i kaže, ja ga nahvalila, a on se od frke napio. I onda se napio i kaže, Irena, on je zapalio stonjak, bukvalno. Lažeš. Znači, skandal je napravio i onda je rekao, deda, pa ovaj ti nije baš neki, Majo, napali ga ti. Tako da, imaju muškarci situacije kad ne svojom voljom ostave loš prvi utisak. Hoćemo da nazovete na 011-308-7646 i da nam ispričate takvu neku priču, kao što Enes, na primjer, ispričao da je mislila da radi u gradskoj čistoći, a na kraju se ispostavilo samo da je džubre. Tako nešto. Pa da, nije to mnogo omašena tema. Ali dobro, imaju muškarci taj prvi utisak, kao ova riba, kao, ma kakvi, viš, kakve nafurane, ja ću samo ono kao tu, kao seks varijante i tako dalje, a posle ono, sečem se na nju i tako dalje, kad me ostavi slušam Petra Graša, na primjer. Recimo, kad smo kod Petra Graša, mogli bi sa njim da krenemo, on je danas u 12
12. Na Hit FM-u premijeru, je li tako? Tako je, meni je jako drago da je on od svih radio i TV stanica u Srbiji odobrao da premijerno ono pesmu njegovu čuju slušalci Hit FM radija. Samo najbolje, pa to no. Samo najbolje, dakle nema još uvijek ni na YouTube-u, samo da vam otkrijem, malo pre smo pokušali da je nađemo. Ja sam rekla, on stvarno ume da uvode ono pesme za prvi ples na venčanju, da. Ume da opiše da. Tu ono zdravu ljubav, nisu to ove kratke šeme i tako dalje. Sad ćete čuti bukvalno šta je ljubav, šta je kad se zaljubiš, šta je kad nekog zavoliš i ono da se naježeš. Stvarno baš lepa pesma. Jel ti reka ko? Jel ti reka, jel ti reka ko? Moraš kako se zove? Blaže. Jel ajme reka? Meni, jel ti reka ko? Jel ti reka ko? Lipi moj. Petar Grašo, premijer na Hit FM radiju, počeo još jedan antidepresiv. Dobar dan. Jel ti reka ko? Onako iskreno. Petar Grašo, premijer na Hit FM radiju. Ovaj čovjek, stvarno, lepo si rekla, baš ume da napravi napravi pesme, ali ono za svadbe, ne mislim ono svadbarska, ono... venčanje. Da, za venčanje, bravo, ili taj prvi ples. Da. Znaš, to je jedini čovjek, ja sad slušam pesmu, ja sam i sad čuo prvi put, koji onako ume, i to žene prepoznaju definitivno, evo samo mi kaže, je li istina, da on ume nekako da ti istovremeno kaže i nežno i da viče na tebe. Ali onako strastveno, ja ti nekako ali to nekako kad on kaže, viš, ja kad kažem zvuči kretenski, tačno. Ali on kad kaže neko zvuči lepo. Yes. Pa, Petar je to. Tako je. E, mi nismo Petar Grašo, mi smo Poša, Papi, Enes i tu smo sa vama u sklopu antidepresiva. Danas pričamo o tom prvom utisku, je li tako, Poša? Tako je, eto, ja sam njega upoznala, moj prvi utisak je bio top. Stvarno? Da, uđe prvo 2 kilograma harizme, pa onda Petar Grašo, da, divan čovek, ljubazan, onako sav, ma baš je... A u skladu sa temom, moram te pitam, je se promenilo mišljenje posle? Ne, čovek je car. Prvi utisak može i da se ne menja. Može se ne menja. Dobro, a nije Petar Grašo ništa, kaže 2 kilograma harizme, uđe 110 kilograma kad ja uđem u story. Pap je malo blindiran, on toliko voli svoje pločice na stomaku da ih štiti jedno s tri skla sala, ali dobro, to je druga tema. Uđe 110 kilograma, doduše ne harizme, nego sala 011-3087-646. Pričamo o prvom utisku, neko je dugo čekao na vezi, hajde da vidimo ko je to. Halo. Nije dočekao vam. Nije, mislim 011-3087-646. Prvi utisak, kad ste se prevarili. Aj, promo još jednom. Šta halo? Se sve to promenilo? Ne, evo recimo moj prvi utisak o toj osobi je da je stvarno onako stidljiva i da ne želi da komunicira. Jeste. Yes. Yes. Rekli ste malo pre, evo ga zvoni. Ajde prvo pa ću posle ja. Halo. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je sa nama? Prvi put, Brankić. E, pa da vidimo kakav vam je prvi utisak o antidepresivu. To, samo utišite radio, slušajte nas u slušalici i ajde da vidimo kada ste vi to prevarili ili niste se prevarili i taj prvi utisak. O čemu? Ja sam prevarila. E, kako ja se to radi? Ja sam napravila glupo što se tiče prvog utiska. Kako se to radi? Pa fino, suprug slavio rođendan. Tada je u Srbiji bio verenik, nije bio suprug. Dobro. Majka njegova dolazila kod nas u goste da proslavimo jel se zajedno rođendan i kumovi su tu bili, onako fino, oni svi piju lozovu rakiju, ja nisam znala šta je lozova rakija, nemam iskustva i pratim ja njih fino onako sa lozovom rakijom, naravno loza odjednom stigne, kad sam pokušao da ustanem, naravno ne mogu da nemam, prosto nemam noge, kuku, fekrova. Svekrala da mi pomogne, pa me vodila do kupatila, pa mi pomagala. Na kraju ću vam samo reći da me svekrala, skinula sam se u krevete. Sigurno se oduševila cijela njegova loza. Ako da, ja mislim da je svekrava sigurno bila isto zona, sine ovu da ženiš obavezno. Ženio, mislim, pa naravno, pa bravo, bravo, bravo. Eto, to je bio moj ste... prvi onako, mislim, nije prvi utisak, ali negde prvi onako. Pa dobro, to vaše prvo ponašanje, znate kako kažu, prve palačinki su uvijek bacaju, jel tako? Da, možda nisu, možda ni, vi treba da im kažete, pa vi ste mene oborili s nogu, draga moja svekrva. Ili vidite vi kako sam ja oduševljena vama, ja sam u krevet pala od divnoći. Svekrva. Da, ali dobro, mislim, meni je svakako lakše što se i dan danas onako fino šalimo na tu temu. Svekrva je vidjela da možete produžiti lozu. Tako je. A svekar je vidio da ima saputnika na slavama, tako da je sve u redu. Hvala vam mnogo što ste se javili. Vidimo se. Ajde, uživajte. Prijatno. 011-3087-646. E, ne znam da li ćete da se složite vas dvoje sa mnom,
Ali nekako svi malo fejkujemo da bi napravili dobar prvi utisak. Znaš, pogotovo kad upoznaješ, ne znam, devojku, dečka ili tek njegov ili njene roditelje. Tada, ja sam najfinije stvorenje na svetu. Verujte mi da recimo roditelji mojih prijatelja misle da sam ja toliko fin da mojim prijateljima govori nemoj pred Enesom da psuješ, on je fin. Ej, to su roditelji u stvari naši uvek mislili za našeg druga sa faksa, braca, diva, braca duše, i jednom drug pusti bracu na speakerfon kad ga je zvao i kaže, čuješ kako se javlja na telefon, a tu da li je upala jedna reč osim psovke, ne znam, na ono mamo od naše kolege na aparatima, ja sam mislila da on fin. To je prvi utisak. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Okej, Poša je promukla. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan, mi smo vas dobili napokon. Jeste. Wow, super! Divni ste! Kako se zovete? Dejana je na telefonu, u stvari. Odakle se javljate? Iz Indije. Iz Indije, jaj, super. Dejana, kažite nam na ovu temu prvi utisak. Kakva je vaša situacija, neko iskustvo, neki blam možda? Prvo, da vam kažemo, slušamo vas iz jednog salona lepote. Malo pre ste spomenuli kako često žene to komentarišu na ovakvim mestima, to je potpuno tačno. Tačno. Da, tako da što se tiče mog prvog utiska, moja priča je onako malo kliše, ljubavna, ja sam znala da je to to. Dobro. I mislim da je i druga strana znala da je to to. Tako da je to onako jedna možda kliše ljubavna priča, ali eto, kad smo kod Petra Graše, prvi gled sljedećeg godine, nadam se, bit će baš uz njegu. I ona ježela sam se. Ste se već verili ili je ovo neki pritisak koji vršite na njega putem radija? Dobro. Pa evo i mi ga pritiskamo, eto, ako je već osjetio da je to mogli biste da zaplašite sljedećeg godine. I da nazovete. Momci vole pečenje, ja volim tortu. Tako je, ja sve jedem, verujte mi. Može, s obzirom da vas slušamo otprilike 12 sati dnevno u salonu, definitivno, mislim, Hit FM, definitivno bi mogli to da organizujemo. Ajde onda da kažete i koji salon u Inđiji. Da, evo imate priliku. Super, hvala lepo, Studio Fuego je u pitanju. Studio Fuego. Fuego. Yes. Fuego. Fuego. Studio Ego u Inđiji. Eto, sluša se Hit FM, tamo super će vam biti provod. Hvala mnogo. Hvala vam. Ajde, veliki pozdrav. Ajde, što da ne ispoštujemo naše verne fanove. Pa naravno, da. Pa 011-3087-646, pričamo o ovom prvom utisku. Halo? Halo. Halo, ko je? Milan, vozač iz Čačina. Milane, kaži ti meni šta si ti hteo da ispričaš nama vezano za ovaj prvi utisak. Prvo upoznavanje je bilo preko društvenih mreža. Preko društvenih mreža, dobro. A tu utisak ne može bude loš, ono baš. I ono sliki se kao, wow, Mareko, to je to, nema. Šta smo se vidjeli, mama moja. Čekaj sam malo, stani samo sekundi, jel možeš, molim te, da nas skineš sa speakerfona? Pa u kombiju sam, trenutno vozim. Dobro, onda pričaj malo glasnije. Viči na nas, da. Kao Milić Vukašinović. Ta-ra-ra-ra-ra. Kako ide ona pesma Milića? Kako ide Milić? Nije ni biti. Ta-ra-ra-ta-ra-ra-ra-ra-ra. Izvini, druže, ajde nastavi. Ništa. I on kad smo se vidjeli, Mareko, nema od ovoga ništa, ovdje samo ako patne pet kombinacija i to je to. Dobro. Hvala ta kombinacija i 3 godine sretnog braka. Bravo, to je što sam ja malo pre rekao, to je ta naša muška predrasuda, dođeš, vidiš kao kako ću da ja ovo, da ono, pocepaš tamo, čaršafe, ludilo, ovo, ono, na kraju, brate, ona ti uzme srce, uzme ti sve. Ništa se mi ne pitamo. Živo pokupim, a izgled nije bitan toliko koliko je bitna osoba u duši. Apsolutno, nego nisi čuo papa, pap je donao dobar zaključak, a to je na kraju, brate, ništa se mi ne pitamo, da se ne lažemo. Da, hvala ti mnogo, pa to. Ajde, uživaj, ajmo još jednog, pa idemo na kratku pauzu. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo, Miloš Mladenovac. Miloš Mladenovac, divno. Miloše, kaži nam ti kako je tvoje iskustvo kada je prvi utisak u pitanju. Da li si se nekad ispalio, izblamirao? Jesam, i to kada sam se uplašio, kada sam tebao se vidim sa sadašnjom ženom s kojom sam 9 godina. Dobro. Preplašila me da njen otac nas čeka sa puškom kući, pa... Opa! Pa je tu bilo čutanje, sedenje, ništa, nisam mrdno, ali kad smo pravili svadbu, zato sam napravio najveći biser sa svim svatovima i
celokupnom kolonom od nekih 15-20 vozila omašio sam kuću i otišao na drugu stranu. Majke ti! Da, kao slučajno. Kakav si car, hvala ti mnogo. Ađi, hvala. E, ajde, ćao, ćao, nastavit ću mi da pričamo o ovom prvom utisku. Boga mi, imaš to što da se ispriča na ovu temu? Boga mi, vidiš da ima. Jeste, ali ćemo mi da preslušamo i najveći hitove za, za celu Srbiju, jel volimo Relju? Pa, ok. Ok. Kakav ispošt je bacila ovo pošao sada, bukvalno kako je sinovala Relju. Gotiv, meni Relja ok, ume on onako da, da ubode kako treba. Maja Nikolija. Jest, jeste, Relja i Manije, to je ono što slušate na Hit FM radiju, a pošu Papa i Enesa sve do šest. E vidite kako se vremena menjaju, nekada je bilo, a ona igra vrti se kao čigra, danas je replay u krug, u krug. Eto vidiš. Modernizuje se. Jeste, e, okej, okay, ovo je bila moja mudrost za danas. Premudar si. E, ali hvala, imamo mi stvarno našu rubriku koja se bavi ovim glupim i izmišljenim mudrostima i mislim da je vreme da se malo poigramo toga. Antidepresiv. Antidepresiv. Antidepresivne mudrosti. Zapravo su šta tačno antidepresivne mudrosti, Poša? To je segment antidepresiva u kojem pokušavamo da vam damo neki koristan savjet, sad baš koliko je koristan, ajde to malo je preterivanje. I koliko je savjet, da, ali da. Ali neće baš puno da smeta. Da. Jednostavno, ljudi se previše prave pametni po društvenim mrežama, pa kače neke izjave pisaca koje ni on u fazonu su likovi, a ovo nisam rekao. Tako je. Tako da pokušavamo malo da udarimo neku kontru pa da kažemo nešto što možda bude korisno, ali bitno je da zvuči mudro. Eto, tako to je. Nam je neki cilj, pa sad... Dakle, da zaključujemo Pošinu priču, dajemo korisne savete, nisu ni korisni, nisu ni savete, generalno ćaskamo sa vama. Dajemo. Jeste, ko će krenu danas? Ajmo, Pape. Ja sam samo htio da poručim jednom čoveku. Dobro. Koji je, kogoda je rekao da je čoveku potrebno 7 sati sna, nek se nosi tako sa tim svaki dan, a ne moramo mi da se nosimo. Da, ja moram da se pohvalim, recimo imam problem sa nespavanjem, konačno sam uspela da sastavim 8 sati sna. Stvarno, jeste bravo. Da mi je trebalo 4 dana za to, ali ali uspela sam, ali ukupno 8. Da. Ok, bravo, Poša. Moja mudrost, epa, htjela sam da zaključim nešto, dakle istraživala i došla sam do tog podatka da su muškarci u stvari da im je mnogo teže da donesu odluke. Dakle, kad dobro. Imate neki izbor ili, da je definitivno vama teže. Evo, da, evo sad ću vam zadam da izaberete da vidite koliko ćete se namučiti oko izbora. Dakle, dragi muškarci, kada bi vam ponudili dobar auto ili dobru ženu, da li biste uzeli dizel ili benzinca? Dizel, brat. A ti odmah vidiš. Mislila sam da će biti teže. Ne, dizel, brat. Lakše pali zimi. Šta je skuplje, mislim, na gorivo? Ne mislim na auto. Ne znam. E, stvarno ne znam šta je skuplje benzin ili... Gas otišem preko 100 čoveča. Da. Okay. Eto, vidiš, pa dobro, vi niste onda u toj grupi. Vi vadite prosek. Tako je. Mi je lako između dobrog auta i dobre žene izaberemo dizelaša. Tako da, okej. Okay. Okay, moja informacija je onako, možda može biti korisna. Dobro. Sad ide zima. Ja sam, ljudi, majke mi svake godine, ovako u ovom nekom periodu, ja sebe odlučim da častim, hoću da kupim bademantil. Nikad u životu nisam imao bademantil i kao to mi je zašto kolutaš očima. Ma gledala sam potiljak iz unutra. Gledam parfum, da li treba krećimo. Nekako mi, jel, majke, to je užasno kretanska stvar, ali nekako mi uvijek bilo super da gajbi ideš kao samo u bademantil. Ja imam bademantil. Stvarno je. I obratiš se butleru kojeg nemaš, ali obratiš. Ako je i kažemo da otpusti baštovana kojeg također nema. I sad, zapravo zašto? Ja sam skapirao sad godinama, nije mi bilo jasno, ali evo sad već imam neke godine i to je strašno, ali uz godine ide i mudro. Skapirao sam zašto je bademantil dobar. Zašto? Zato što je bademantil faktički jedini mantil na svijetu koji postoji, koji smeš da obučeš na golo telo, da pritom ljudi ne misle da si manijak. Ali realno. Tačno. Realno. Ti bi izlazio u bademantilu na žurke. Ona. Sigurno, dolazio na posao na i tako posao, dalje. Sve. Yes. I niko ne zna ti kaže da si manijak. A ovako ti svi pričaju. Da. To je tačno. Pogotovo kad nosimo onaj drugi mantil, ovaj idem na groblje i tako dalje. Ako imate i vi neku mudrost za nas. Neki bademantil za nas. E,
ako imate Vlade Mantelu stvarno XL veličina, hvala vam. Kakvi smo raste i bube i jale. Eres buša bub! It's obi, nemoj it's obi da izostaješ. Da, izvini, molim te. Nastavljamo dalje. 25 do 5 je pre nekih pola sata smo otprilike započeli ovu priču, ima da je teramo sve do 6. Nekako smo danas odlučili da razmišljamo o tom prvom utisku. Da. I sad, nekako, pošto ti si krenula u nekom pravcu, kakav je prvi utisak, da li se to posle promeni, uglavnom se to kod žena promeni, pričala si za tu situaciju u salonu gde žene kažu kao, jesi uvek znala da on taj ne, mislila sam šta? Da, uglavnom žene imaju taj moment da su za svog sadašnjeg partnera pri prvom utisku misle, ma daj bre, ovaj katastrofa, ono, ne sviđa mi se, nema šanse i tako dalje, kasnije se zaljube i zavole, no je kad se desi da te ne prevari prvi utisak, ali da možda ti osjeviš, pa da te on samo prevari, što je kao je su neka bolja varijanta. Prevari to on, ali ne i utisak. Tako je. Ali žene imaju to kao, ne sviđa mi se, ali ja ću ga promeniti. Ja ću da promenim taj prvi utisak. Nije to da ćeš da ga promeniš, nego onda on popravi utisak, šta ti nije jasno. Ti ga prilagodiš faktički. E pa nije uvek tako. Pa dobro. Ne dam ja na moje žene. Ajde. Neko se javio. 011-308-7646. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Bora iz Beograda. Gde si bre, Boro? A, bila bi fora da ste iz Bora. Da, Bora iz Bora. Ja sam iz Bora iz Bora i volim pesmu Bora Bora. Ja sam odrasao u Kikindi. I onda sam tamo bio, mislim, ono, najbolji košarkaš sa 16 godina. Svaka čast. Ali stvarno, znate kakva je to zadovoljstvo. I prelepa devojka jedna, dugokosa, lepotica. Dobro. I pošto mi 3 mjeseca imao prazan stan, moji su već prešli za Beograd bili. Dobro. I onda sam ja kao nešto smo bili, ja kao skinemo se ja nešto, i ona pa kao ajde šta, pa reko šta, pa kao hoćeš li, ja ono kao nešto u gaćicama legnem preko nje bez veze, mislim to mi je prvi utisak toliko sraman. Ja to nikom nisam ispričao, to samo ovako na radiju. Da, pa ovako toliko, intimno na Hit FM radiju za celu Srbiju. Tri mjeseca budeš sam sa lepoticom i ne znaš da... Pa da sam ju rekao, ona je već bila, ja znam da je ona imala momke, i spavala sa njima. Da sam rekao, slušaj, ja nikad nisam spavao, daj kako. Da. Nego sam ja glumio budalo, tako znaš šta bi, da. Znaš šta bi, Boro, bila još bolja fora? Da ona nikad nije spavala i da ti nju ubediš da to tako treba. Ili najbolja fora bi bilo, sačekamo 12 pa ovaj hot line da ide da u nekoj 12. drugoj emisiji. Da, da. Hvala ti, Boro, mnogo što si nam ispričao o pukle veza. Malo preskrenula pričam. Poša je krenula da priča o tom, to kako se promeni taj prvi utisak, a mene zanima... Da li ste nekad ono hteli stvarno da ostavite dobar utisak i onda ispali NS, to jest sve pokvarili? Znaš da ono, pogotovo kad upoznajemo, ne znam, ili roditelj ili neki od na razgovoru za posao, što da ne? 011-3087-646, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, ko je? Nina ovdje iz Indije. Pa ja imam jednu lijepu priču za taj kao prvi utisak. Ajde. Moji roditelji su tako imali taj, kao, mislim, nije ni loš prvi utisak. Jednostavno, moja mama je bila sa drugaricama iz firme na nekom letovanju. Dobro. I sad oni su izleteli, mislim, u Srbiji su bili, u Aranđelovcu. I izletele su sve devojke kao, jao, što smo vidjeli dobrog tipa, znači, u fasonu, super je, mnogo je sladak, da vidiš kako je zgodan, ekstra. I one su se svi onako zaletele za njega. Dobro. A mama je izašla onako na terasu i rekla kao, ma sve kako ide, kao da ima kolac u leđima. I naravno, posle se udala za njega, tu sam nastala ja. Jaj, preslatko. Divno. Hvala vam mnogo na ovoj priči. 011-3087-646. Užasno me zanima to kad odete na razgovor za posao. Dobro. Da pokušavate da ostavite maksimalno dobar utisak. Ja ne znam da li je to slučaj samo sa mnom, ali ja uvek nešto lupim što ne treba. Napravim neki lapsus gde ne ispadnem pametan kao što sam hteo da ispadnem, kao što sam planirao, nego ispadnem ili manje
manijak ili psihopat ili teška budala u najboljem slučaju. Znaš da se jednom desilo ovde, znaš da ovde ja kao vršim te razgovore sa kandidatima i sad neki lik je jednom davno ovde nešto probao da čita vesti i nije 15 minuta ostao na radiju i on je verovatno posle narednih meseci pisao CV za razne druge kompanije i naveo jednu stavku koju je slagao. I ne proveriti, on ponovo kad je bio konkurs kod nas, pošaljao nama CV, piše 6 meseci radio na TD radio. Ja reko, liče, pa nemoj mene. Ok, ok. Kako lažemo na to da bi ostavili taj prvi utisak? Bane nam je poslao jednu fantastičnu poruku. Ja sam siguran da će mnogi muškarci u ovoj poruci da se pronađu. Kaže Bane, ja kad sam prvi put otišao u tazbinu, tad smo svi vanredno fini, je li tako? Da, jeste, ja ću vam ispričati posle kako sam ja otišao tamo. Kaže Bane, ja kad sam otišao prvi put u tazbinu i kad su me pitali jel hoćete da popijete nešto, ja hoću bilo šta, samo da nije alkohol. I oni jadni poverovali da on ne pije. Kako je to lepo. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Halo, Momčilo iz Vranja. Ajmo, Momčilo, daj neku priču oko prvog utiska. Prejedno 15. godina. Dobro. Tad je bilo popularno DJ-vi. Svi smo bili DJ-vi, svako ko je imao pristojnu mini liniju ili neki stup. DJ-a. Da. Kod druga, na 18. rođendan, ja puštam muziku. DJ Bane in the mix, dobro. Devojčica, 7. razred, stoji pored mene, bukvalno celu noć. Totalno nezanimljiva stvar. Dobre. Tad mi je supruga, imamo troje dece. Ja, divno. I dalje ti je nezanimljiva. Da. Ste bez obra. Samo sam htio da iskoristim priliku, možda nije za emisiju, ali čovjek po kome sam dobio ime danas, po Nino Momčelo Vukotić. Uh-huh. Eto, Partizanov. Aha. Sin. Znači, samo sam to htio da spomenem. Dobro. To mi je bilo potrebno i sve. Hvala. Jasno. Hvala tebi mnogo. E, moramo na kratku pauzu, idemo na reklame, zato što od njih živimo. A kad se budemo vratili, idemo ponovo na priču oko ovog prvog utiska. Ne mrdajte nigde, jer vrlo uskoro sledi jedan fantastičan kviz u kojem ćete osvojiti super nagradu. A za mix pultom DJ NS, idemo jako. Put your hands up in the air. Okay, čuli ste Milana Stankovića, sad ćete malo da slušate i nas. Poša, papi, Enes, sa vama tu smo do 6, trudimo se neko da ostavimo dobar utisak kod vas. Posebno da mislite, na one koji nas prvi put slušaju. Jeste, da. Da nekako budemo fini, da budemo pažljivi, da budemo onako lepi i doterani. Ima nekoliko priča koje nam je stiglo ovde i na Viber 069-308-7646, ali stvarno ne možemo da stignemo da ih iščitamo. Koliko ih ima, zato bolje zovite 011-3087-646. Generalno pričamo o tom nekom prvom utisku. Koliko se trudimo oko tog prvog utiska? Ma mnogo. Posebno mi žene, veruj mi. Pa to je kao, ne znam, ono, treba da se vidiš sa nekim, to je šta da obučem, daj da kupim nešto novo. Idem kod frizera i onda kao, joj, izvini, ja sad na brzinu, znači žurila sam, ono, ja ti ovako izgledam kad se probudim. Da, to imaju i žene kad ode, ono, ceo dan je provela u kuhinji, spremila i onda, evo na brzinu to koliko sam stigla. Nešto me rerno zezam. ili kod sređivanja kuće isto kao, izvinite što je kao. Ali to je moja keva imala, ja mislim da to sve keve imaju, kao, eto tu malo koliko sam imala, šta koliko je imala, brate, 6 puta sam išao u prodavnicu da bi ona to napravila, ono. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo. Ćao. Jel se čujemo? Čujemo se. Slobodan je ovde, hteo sam da podelim sa vama, pošto vi ne pričate o prvom utisku. Samo ako si slobodan. Pa, moj prvi utisak, devojčicini roditelji, kao ono, kod njih na ručak, da ih upoznam. Dobro. Tremu ja, tremu oni, ne znam se ko ima već. Da. I postavili ručak, tasto, onako, daj da popijemo pivo, kao ja uzimam pivo, ne može čovjek da nađe otvarač. Dobre. Uzimam prvu viljušku pri ruci, otvaram pivo, a ono jeste od 1500 eura, tašta kolekcionara. To je bio prvi utisak, katastrofalan, morao je da bude drugi za popravku, danas su mi to tašta i tašta i sa njihovom čerkom imam čerku. I uvek nosim otvarač sa sobom. Da, to je to. Kad su preživjeli uništavanje toga, vam preživjeti. Slobodane, bolje zube da si polomio nego esaj. Tako mu dođe, tako mu dođe. Hvala taštom i dan danas je tako. Da, hvala ti mnogo. To je kad si sa
taštom ta priča, pogotovo kad znaš da će ti biti buduća tašta. Stigla jedna poruka malo duže, ali ću da prepričam. Kaže, koliko smo spremni čak i da lažemo, da bi se pokazali kao jako fini. Dobre. To je ono kad voliš. Da. Takav je muškarac svaki zaista kad voli. Kaže, tašta je napravila najodvratniju tortu koju on ikad u životu probao, čak misli da je bila i slana, što jeste zaista neobično da torta bude slana. Ima slanih torti, da. Ali da. Pa ima slana torta, ali to je za predjela. Da. Nekad je poslužiš kao desert, vrate, kao dobro. Ne ide. Ja kaže, bukvalno suze mi idu na oči, grlo mi je potpuno oporo i viče, Bože, što je ovo lepo. Jel mogu da vam zamolim za jedno parče za poneti? Ajde vi meni ovo spakujte, tašta da sad... Da ima kjer, da mi ne bi ni kjeru dao, šalim se. 011-3087-646. Halo. Ćao. Ćao, ko je? Nemanja Mladenovac ovde. Ajmo Mladenovac, kakav si ti imao prvi utisak? Jesi se izblamirao ili ne, jel se nešto promenilo? Nažalost, ja sam imao jedan jako loš prvi utisak, kao i većina nas danas u današnje vreme. Upoznam neku devojku preko Instagrama, slanje malo nekih vatrica, reakcija tamo, vamo, nije bitno. Dogovorimo neko viđenje, pošto je iz jednog sela do Mladenovca. Kada je, sad čekat ću ti ja, sad ću ja u taj i taj lokal, pa te čekam. Ja rekao, okej, važi. Dobro. Dolazim ja tamo, kada ona sidi sa mojom bivšom devojkom. Opa. Ajde, ne bi bilo to problem što ona sidi sa bivšom devojkom, nego moja bivša devojka i njoj majka. Joj, tvoja bivša devojka je majka. Druže, izvini, učinilo nam se da si rekao da je tvoja bivša devojka njena izvini, majka. Mi smo pored zoo vrta, pa ovdje. Da, nema veze, nikad više nismo čuli. Baš čudno. Baš čudno, ja mislim ostali ste u vezi svo troje. Ne. Ja iskreno, ja bi bio za ljubavne truga, ali to nije izvodljivo. A zamisli, one neće majka i ćerka da dele frajer. A on slava vatrice. Kako, ište kakvih ljudi ima, strašno. Užas, brate, hvala ti mnogo na ovoj priči. Ovo je baš dobra priča. Nema na čemu, čao. Ajde, uživaj, čao. Ja stvarno želim da verujem da ova priča je istinita. Čovek je bio i sa majkom i sa ćerkom. Ne, treba neki challenge. Znaš ko što postavlja onaj 10 years challenge na društvene mreže, tako to treba bude izazov da postavi svako porodično stablo, pa da znamo šta da ne diramo, gde da se ne mešamo. Izvini, još jedna stvar za prvi dejt, obavezno lista bolesti nekih psiholoških koji ima, hoće ja da vidim gde ja ulazim. Pa bogam i polnih i boli i psiholoških i sve, želim da znam. Ja sam jednom poneo jedan kratak spisak svih tih poremećaja koje ja imam, pa to je bilo otprilike kao Biblija, te debljine. Pa dobro, bitno da si poneo. Ja sve je bilo kratko po crticama. Tebi jedne sredanski u glavi idu jedna levo, desno dve. Tako je, kao i Flamingos, i ovo je Ludi letnji ples. Ono, mislim da ne postoji ni jedna osoba u Srbiji koja je ova pesma, ovo je Ludi letnji ples. Ili ti ne izazove sećanje na onaj skandal koji je bio na Beosongu te godine, pa se iznerviraš, jel tako? Ili ti ono, ne krenu noge same da plešu, jel da? Da. Potpuno je taj neki vibe. Jasmina nam je tu sa najnovijim vestima. Jasmina iz naše informativne redakcije. Jasmina, dobar dan. Dobro veče svima. Dobro veče, vište šta je? Ona tačno zna kad je pomerak. Jeste, ona zna da gleda kroz prozor, za razliku od mene. Jasmina, donosiš nam najnovije vesti, samo pre toga. Je li ima neka zanimljiva vest, nešto se ispričao mi ovako s tobom? Se desilo nešto lepo? Pa dešava se svašta lepo. Dobro. Generalno, sad ne znam što te zanima ti nekako. Ali dosta o meni, ajmo na vesti. Da. Ali rekla si mi, kaži. Pa znaš šta, tvoj izbor nekako, u stvari, ono što ti želiš da čuješ nekad može da bude jako za mene. To nije za program, slažem se. Ali rekla si mi da je Srbija pobedila, da smo onako baš izdominirali za sljedeću godinu, je li tako? E pa da, ovo u stvari ne bi možda i bila kao vest, nego više neka potvrda. Dobro. Mi smo ovako gurmani i volimo da klopamo. Jeste. A izvini, papi, ja imamo i tela da to i dokažemo. Da. Jeste, da, papo onako prilično stane se. A šta smo pobedili, ozbiljno sad? Pa, Srbija je među 20 22 najbolje svetske destinacije za 2022. godinu. Opa. Prema ocenama jednog prestižnog američkog magazina. Stvarno? Znači, A na toj listi se našla prvenstveno zahvaljujući gastronomiji kao perjanici turističke ponude. Bravo! Kao perjanici, viš ti ovo informativu. Viš ti kad radiš vesti, kako znaš da kažeš perjanica. Perjanica, da. Našla se zahvaljujući perjanici, da. Dož, ako mene pitaš perjanice, zimska jakna. A kaži... ali čekaj sad, stvarno, Srbija u top 22 zemlje za posetiti sljedeće godine. Šta ćemo da radimo s turkim strancima? Gde da vodimo te ljude? Gde da ih vodimo? Da li oni znaju? Pa znaš šta, vidi, planine su nam skupe.
Kupe, znači najskuplje gradilište u Srbiji, odnosno Zlatibor, ove godine skuplje od Hop na Kop. Jel moguće da je skuplje od Koponika? Da, jeste, posebno oko nove godine. Tako da ja predlažem da ih vodimo onako, svako nađe jednog dobrog domaćina, da oni probaju rakiju i sve će im biti dobro. Pustim na TV-u kao spontane Đoković, ovo ti neki naš prosečan sportista. Klasičan Srbin, da. I Mokra Gora je proglašena za jedno od najboljih sela na svetu. Što smo mi porasli, baš vidiš lepo. Šta mi imamo? Sela, gastronomija, klopa, druženje. Majke. Eto, ti ih vodi na klopu. Pošleće da ih vodi negde na rakiju. Posle mogu da dođu kod mene, ja tamo živim. Ja sam na Medaku tamo, kod Plavog mosta. Tamo je dobra zabava. Jeste, zabavno je, da. Jeste, uvek je puno zagarantovan. Puno mladih ljudi koji žele da se druže. I bolnih bolesti. Ok, da čujemo i ove prave vesti. Antidepresi se vraća za minut. Ljubav, ne! Bojan Marović kaže, bit ćeš moja. Dragi Bojane, a i vi ostali slušalci, ona ako ne bude tvoja, mi ćemo nešto da vam darujemo, mi ćemo nešto da vam poklinimo. Vreme je za naš kviz u kojem možete osvojiti jednu fantastičnu nagradu, a taj kviz se zove... Antidepresivna azbuka. Pape, kako si igramo antidepresivne azbuke? Dakle, pet kratkih jednostavnih pitanja. Odgovori moraju da budu na zadato slovo koje vam damo. I to je to, ništa teško, nema neke greške. Samo morate razmišljati o slovima početnim. Da uprostimo. Dakle, mi vam damo jedno slovo, postavimo pet pitanja i svi odgovori moraju da budu na to slovo. Naprimjer, Poša, kako se zove najlepši čovek na svetu na slovo E? Koliko imam vremena? Poša ispala. Enes. Da, ovo se ne igra zato što ne smemo da lažemo. Nije, nego nema nešto mnogo imena. Ne. Da, jeste, i to je tačno. E, osvojit ćete Superfit nagradu, zapratite ih na Instagramu, oni prave fantastične kolače, bez šećera, znači, Poša, prestani da klimaš glavom, radimo ne na radiju. Ne samo kolače, i torte, ljudi moji, možete da naručite toliko zdrave torte od pistaća. Jeste. E, jaoj, to me oduševilo sa malinama, pa pistaća, sve zdravo, bez šećera, za dijabetičare, za one koji su na keto ishrani, za papa koje znači ne goje. I krem, znaš kako imaju dobar krem i sladoled, na sve zdravo. I znate kako se zove torta bez jaje? Kako? Torta! Okay, da, imaju i bez jaja. Jeste, ne, nije to. To je poenta da je bez šećera. Zaprati ih na Instagramu Superfita. Sad ako nas prvi pozove na 011-308-7646, dobije priliku i da se igra sa nama u kvizu, pa da vidimo i ko je najbrži. Halo! Ja, pa neverovatno da se ovo zove, čovjek. Neverovatno! Dakle si, druže, kako se zoveš? Pančevac ovde. Kako? Pančevac. Kako se zoveš Pančevac? Rogi, jesi čuo pravila? Dakle, postavimo ti pet pitanja i svih pet odgovora moraju da budu na zadato slovo, je li to okej? Okay? Evo, gasio sam svetlo, upalio interfon i... Divno. Zapravo najvažnije pravilo je da ugasite svetlo. Ne znamo zašto rekao Rogi. I da uključite interfon ako neko zvoni. Poša, ćeš da kažeš samo Rogi, u koje je zadato slovo danas? Rogi, dakle, slovo na koje treba da počinju svi tvoji odgovori je slovo M. Aha. Jel može? Može. Eto vidiš, prvi tačan odgovor. Kaži kad si spreman. Pričajte sad. Ajmo. Prvo pitanje za tebe glasi: društvena igra u kojoj kupuješ ulice, bulevare i po neke firme na slovo M. Jo, ovo ne znam. A znaš, ajde, da ima onih parica. Monopol. Jel si rekao? Monopol, bravo! Vidiš da znaš. Drugo pitanje, vrsta svinje na slovo M. E, ali to je ona svinja čije meso je skupo, bre, jel tako? Da. Joj. Mangulica. Jesi rekao mangulica? Mangulica, da. Mangulica, tačno, bre, kasni zvuk iz Pančeva. Majstore, kada neki lik za nešto nema hrabrosti, za njega kažu da nema M. Šta nema M kad neko nema hrabrosti? Nemoj to prvo što si pomislio, molim te. Ma nema mozga. Mozga može, tako je. Četvrto pitanje za tebe glasi: kada ti se otac oženi drugom ženom, šta ona tebi dođe? Mama. Nije mama, nego... Znači, otac ti se oženio drugom ženom. Nije ti rođena ženom. Majka, nego... Nekom životu, dođe ti 300 evra i poslednje pitanje. Poslednje pitanje, skoncentriši se dobro. Šta je to na slovo M što se većina žena žali da dobija mnogo češće nego što bi želele? Često koriste i kao izgovor za seks: ne mogu sada, imam M.
To je ženski problemi, ne svoje. Nije, nije. Pošto ne može, mislim. Da, može to biti tačan odgovor. Migrena je tačan odgovor. Tačan odgovor je migrena, tako je. Da ne izgovoriš ono, pa da ne izgovori ono bezobrazno. Pa šta sad, ti si tako pitao. E, Rogi, svaka ti čast, je bilo teško? Pa nije bilo teško, nego je prvi put. Ali dobro, prvi utisak je dobar. Nije bilo teško, nijedno pitanje nije zrao. Dobro, kažem da je bolelo. Da, iako je bio prvi put, nije mnogo bolelo. Dobro. E, Rogi, je li imaš nekoga s kim ćeš da podeliš ovaj slatki paket? Pa ima. Odlično, okej, okay, slušaj me sad ovako, je li imaš Viber? Nemam. Ja sam jedina osoba u Srbiji koja nema ni Viber, ni Instagram, ni WhatsApp, ni ništa. Imam samo običan jedan mobilni telefon. Super, golupiš Monoša, pa nam onda pošalje šalice. Rogi, mi nekako moramo da saznamo adresu na koju ti šaljemo, a da nije baš ovako javno u programu. Pa ti izaberi način. Mogu van programa. Možeš, ajde ovako, čim se odjavimo, slušaj Antidepresiv do kraja. Kada se budemo odjavili, imaš bukvalno 5 minuta da nas pozoveš, okej? Okay? Okay. To će biti oko 6, ajde, Što je veselo. Jeste, Rogi, boga mi sreća što je osvojio nagradu, pa kako i da ne bude, ja bi bio za super fit, boga mi onoliko. I ja isto, ja ih stvarno gotovim onako baš. Da. Znaš i sam. Da, znam. Jela sam ih kačila. I ja sam onoliko. Okej, ovo je Rasta i baš na M. Mama. Mama. To je ono što slušamo, ljudi, još nekih otprilike 40 minuta smo tu sa vama. Pričamo o tom prvom utisku. Kako jeste. Ostavljate prvi utisak? E, on na prvi utisak deluje kao sad je to neki urban s redovima, ovo ono, njegove pesmi su sad kao eto neke ložačke, ljudi poslušajte njegove tekstove, pa i u ovoj pesmi savršeno opisuje kakvi su mladi danas i te neke probleme u društvu i stvarno pesma ima dubinu, iako na prvi utisak mislite da to samo još jedan hit neki tamo Rasta, čovjek je stvarno car. Dobro, eto, čuli ste preporuku za Rastu, ovo je Rasta i Mama. Rasta i Mama, to je ono što ste slušali na Hit FM radiju, a u nastavku slušate nas troje, Pap, Poša i Enes sa vama. Šta nas slušaju, šta pričamo, Poša? Pričamo danas o prvom utisku. Sigurno vam se desilo kada upoznate nekog, pa ne mora to da bude ni samo ono neka ljubavna priča, da ste upoznali nekog prijatelja, pomislili na prvi utisak, kao što je super ovaj posle, ispade baksuz ili pomislite kako mi je antipatičan, posle postanete najbolji prijatelji, to se dešavalo u ljubavi, to se dešavalo i u razgovorima za posao. Hajmo da čujemo vas, 011-308-7646. Evo ima nekog na vezi, odmah tamo preuzmi. Halo. Halo. Ko se nama? Ilija. Odakle, akle? Ajmo sad bez utopske. Ili svadbarski. Pa neka, fale nam svadbe. Kaži, Ilija. Ispoživite za ovim, kaži ti mi, da li ste raspoložili za jedan vic ili može baš taj prvi utisak? Da, ajde prvi utisak. Da nije Ilija Čvorović. Jeste, bravo, uvijek pogreši. Ajde, Ilija, pričaj nam neku priču o prvom utisku. Kažete mi, da li znate koju kućnu ljubimcu ima Saša Matić? Ne, nećemo. O prvom utisku, a posebno ne o Saši. Da. A, dobro. Imamo lične protekcije. Prvi utisak, dobro, ja se izvinjam. Prvi utisak o čemu? O Deviti prvom. No sve, je, generalno. Upoznavao roditelje nekad njene. Ili svoje. Njene. Da. Šta si prvi put pomislio svoje roditelje? Kako to svoje? Šalimo se, druže, samo daj nam neku priču to oko prvog utiska, recimo možda si negde napravio ozbiljnu grešku kad si hteo da ostaviš dobar prvi utisak. Blam, šta god. Pa prvi utisak je uvijek najbitniji na poslu, u životu, generalno, u školi, svuda treba uvijek prvi utisak da se pokaže kao najbolji. Jel se praviš finiji pri prvom utisku ili si onako skroz realan? Pa nekad moraš da budeš realan, nekad to onako finiji, ali uglavnom treba biti onako promišljen. Hvala ti mnogo na ovim savjetima, kaži. Znači kako Saša Matić pušta slušalicu? Nećemo da pričamo vicave, pogotovo ne o Saletu Matiću. 011-3087-646. U stvari ne možemo više to, pošto moramo na kratke reklame, a kad se budemo vratili imamo još mnogo nekih dobrih priča. Da li ćemo stignemo sve do 6, a? Stići ćemo, ajmo lagano. Samo uživajte, to vam kaže se Nida, ali to vam kažemo i mi, zato i jesmo tu još nekih pola sata. Pričat ćemo naravno o tom nekom prvom utisku koji ostavljamo, da li se neko tu izblamira, da li neko promenio mišljenje nakon prvog utiska, ne znam, o tome ćemo pričati u nastavku. A pre toga, ajde malo da bacimo pogled na društvene mreže. Antidepresiv. Antidepresiv. Antidepresivne mudrosti.
E, nisu antidepresivne mudrosti, ja sam pogrešno što stavio, nego treba da nam ide ovo. Ja ti govorim da je star već dosta. Antidepresiv. Vitagram. Stvarno sam star. Stvarno sam star, majke. Bravo. Bravo. Sve ti dobro uradio, bravo, sunce. Evo nagradica, evo nagradica. Ok, dakle, Twittergram, osvrt na društvene mreže, malo Twitter, malo Instagram, malo Facebook, koji su to neki najzanimljiviji, najinteresantniji statusi i razne pisanije koje smo mi dokačili. Šta je tebi bilo, šta je tebi zapalo za oko, Poša, u nedelji za nas? Jedan u kojem sam se pronašla, poratno i mnoge domaćice, kaže, zanima me samo koji je ludak uveo ono upotrebljivo do, pa dve tačke vidi poklopac. Bravo, pa sad ću da budem fina, izem ti ja taj poklopac, napiši tu do kad je upotrebljivo, ne da tražim po poklopac. Ali zašto je kao stavio tu kao, znaš, kao upotrebljivo do, a potpuno sa druge strane stoji kao neću da ti kažem do kad, malo se pomuči, kao izvini Bože, misterije, možeš li da se obuzdaš jednostavno. Kako ste šašav, jednostavno stavite datum tu i ostavite me na miru. Bukvalno. I onako smo toliko... A poklopac uglavnom i izliza, znaš, ono, ne možeš ni da juriš do kad je, pa kaj, na sreći ću samo da ne rešenja. On je namjerno to ostavio da bi poklopac mogli ovi radnji da obrišu to nekako, da izgule, da se ne vidi i da prodaju. Gle, strašno. Gle, pap zavera, vidi ga. Sve tu ima nešto. Pa, e, mogu ja pre tebe, pošto imam dva. Uvijek, da. E, jedan mi je vezan za najjače muvanje riba u kafani koje sam ikad čuo, njega ću posle. A ovaj drugi je isto vezan za kafanu. Ali njega ćeš posle. Da, taj drugi nađete na poklopcu. Tako je. E, isto je vezan za kafanu. I zapravo kako, ovaj tweet mi je fenomenalan, jer gdje god se okreneš ti možda nađeš motivaciju za neki lep život. Ako znaš da gledaš. Evo, na primjer, ja gledam u Pošu. U desno. Čim se okreneš u desno, tebi je život. I zašto te motiviš? Jeste, pa sad nije baš za program. Ali, kaže tweet, sinoć prolazim pored jedne teretane. Dobro. I vidim ti možeš sve. Dobro. I vratim se u kafanu i udarim još dve rakije. Tako je, bre. Vidiš kakva motivacija. Kako su teretani rekli možeš sve. Možeš. Jeste. I ode čovjek i kaže sebi, eto vidite. Još dve rakije. Da, šta bi uradila teretane? Još dve serije rakije. Još dva ponavljanja. Pa ću onda da preskačem rukama beležićih policajca. A onda ćemo propadanje. Jeste. Dokom ne prodam foru za najče muvanje u kafani, pap. E da, ja sam pošto nova godina nam se bliži, našao sam status koji kaže, napisao Deda Mrazu pismo da vidim kako i šta radi. Ne želim da ispadnem onaj što se javlja samo kad mu treba poklon, jel tako nešto? Znam ste vi tu dopisivanje sa Deda Mrazu? Gde si, deda, šta ima, kako je? A kako su Irvasi? Kako su Irvasi, dobri moji. Deda, kako je, baba je sa zdravljem, sve ok. Deda, nema te, pošalje bar 100 € da znam da si dobro. Ništa ti ne tražim, samo da se javiš. Samo da znaš ono što će mama da kaže da nešto nisam bio dobar. Da slušaš što laže. Dakle, kafane, jeste da mnogi ne mogu posle 20 časova, ali imamo način kako možete muvati ribe i pre 20. Dobro. Kako, ja nikad nisam imao način ni jedan. Ovo je otprilike, s obzirom na naše finansijsko stanje, ovo je kako pap i ja kad odemo u kafanu muvamo ribe. Dobro. Da zoveš konobar i kaš, konobar, daj onim tamo ribama piće i naplati im ovo što smo i mi pili. Ima još jedan na to. I donesim račun. Donesim račun i za ovo što smo mi pili. Konobar, šta pije ona dama tamo? Pije viski. Daj dve kocke leda od mene. Antidepresiv. Vitagram. Eto, ako se nađu neke dame koje, ovako kad je visok datum, a nama je treći u mesecu već visok datum, i da nam plate piće, tu smo. Tu smo, žedni smo, mislim. Jeste, uvek smo žedni. E, ovo je Dženu Lunčarević, nastavljamo, preslušamo najveće hitove za celu Srbiju. A vi se vratite na ovu priču oko utiska. Da, vratite se na priču oko prvog utiska. Šta ste pomislili za nekoga o kojem sad imate dobro mišljenje, šta je neko pomislio za vas? Želimo da čujemo i blamove, želimo da čujemo i neka smešna iskustva ili šta da ne i strašna kad ste pobegli glavom bez obzira. 011 308 7646.
A pre toga subota. Izgovarali, hvala ti subota uveče, iako se uopšte ne sećamo, eto toliko je dobar provod bio. Da, niko je dan. Bukvalno, ali bitno je da se desila. E, okej, okay, od ovog trenutka ponovo važi 011-3087-646. Rekli smo da danas u sklopu antidepresiva pričamo sa vama o tom nekom prvom utisku. A zašto sam ja o tebi pomisla? Šta? Mi smo se upoznali 2013. godine, bila ovde audicija na radiju, rekao što je ovaj fin, vidi ga, dobri, ono, medica, neki slatki. Da. Međutim. Međutim, da, čekam nastavu priče. Međutim, lik je top. Jeste, da. Da, pa ja sam tad držao razgovor za posao kad je pošla, došla. Terao me da pevam. Devojčurak, jedan mali, i tad si bila slatka. Pa da, ali yes. Terao me da pevam. Znači, nekad si na audiciji za radio morao da odglumiš yes. i da pevaš nešto. Jeste, jeste. I onda su me ložili, kao ja sam ih terala da se okrenu leđima, da se stidim da pevam. I onda kao, brate, mi smo mislili da je Rihanna. Onda si pustila pesmu. Brate, znaš šta ti nikad nisam rekao? Šta? Je to zapravo uopšte se nije radilo na razgovoru za posao, to smo samo tebe zezali. A je. Svarno? Da. Okej. Okay. Svi su pevali. E, okej, okay, ajde pričamo o tom utisku. Dakle, da li se vama nekad taj utisak promenio nekome? Da. Ili recimo trudići se da ostavite što bolji prvi utisak, vi napravite neko žešće glupost. Da. Jest. Žešće glupost, da. Tako tipo je. Sapletete se, oklizete se i na prvom dejtu spavate sa nekim. Sačuvi me Bože. I kako onda mislite utisak da ste ostali? Jeste, jeste. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama? Šef Mita na telefonu. Šef Mita. Jeste. Šefe. Ja vas primarno ne zovem zbog prvog utiska. Dobro, nego? Nego zbog pakovanja i upotrebljivo do. Aha, dobro. To je apropo moje priče, da podsjetim one koji nisu možda slušali u tom trenutku, je da nas nervira kada na ambalaži nekoj piše upotrebljivo do, pa dve tačke, e, vidi na poklopcu, pa što ne napišeš tu, pa ti vrtiš, tražiš gde. Izvoli. Pakovanje prave mnogo godina pre nego što u njega naprave, stave poklopac i napune ga proizvod. Ja, šefe, deprimira me. A pakovanje, dobro, nadam se samo pakovanje. Da, naprave pakovanje i onda na kraju kapune stavljaju na čep. Bravo. Da, što, ali nema logike, nek stave tu gde je predviđeno da stave. A ne pravi ista firma i pakovanje i proizvodi poklopak. Da, dobro, to, hvala ti. E, smarač. Bravo, da. Hvala da, ti što si nam rešio. Hvala ti mnogo, pa to. Šef poglupca Mita. Jeste, šef na pakovanje i na proizvode. Ambalaž. Da, 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Ćao, Žile ovdje. Gde si, Žile? Nije, nije, ja ne nažim. Ja sam čuo da nije Žile. Poznat. Imamo stalnog slušalca Žileta. Pa znam, zato sam ga iskinuo. Pa ništa, hoćete, čujete moj prvi utisak. Ajde. Ćao. Ko ti je to iza? Pa dece. Pa daj njih da čujem. Ajde. Pazi, oni vas slušaju tako u spavanka ste im vi. Ja. Stvarno. Zasmo baš toliko dosadni. Kaže Strahinja malo pre, što sad traje 2 sata kao reklame i muzika uveče na YouTube-u, on to presluša za sat. Ja. Car mali, da. Hoće se javiš, Strahinja? A? A on nije mu dobro. Nema vas. Strahinja, ljubimo. Ajde ti o nekom prvom utisku nam priča. Pa ništa, to je moj prvi utisak, njih dvojice. Kakav sam ostavio. Ti si ostavio odličan prvi utisak, druže, pa, ja da ti kažem. Bravo. To. Bravo, svi zadovoljni. Što se kaže i ovce, kako kaže, i Vuk City ovce na broju, svima lepo. Hvala ti mnogo, bato. Ništa. I veliki pozdrav za sve. Tako je. Celu ekipu. I za ove mališane što nas slušaju na YouTube-u. 011-3087-646. Halo. Halo. Halo, ko je? Dragana ovde. Ajmo, Dragana, prvo, odakle si? I Šačka. Dragano nam je da smo te upoznali. Veliki pozdrav za Čačak. Kaži nam svoje iskustvo sa prvim utiskom. Prvi utisak, pošto je odnosno prozivali, niko nije pričao poslovni prvi utisak. E, bravo, to mene zanima. To kad odeš na razgovor za posao i hoćeš da ostaviš fenomenalan utisak, u stvari se nešto izblamireš i napraviš budalu od sebe. A otprilike tako ispalo. Kad sam ušao u razgovor za posao, onako, ok, direktor sasvim ok, razgovor teče fenomenalno i čovjek samo utisak onako uzima i počne da broji. Imaš 5 sekundi da mi kažeš ko je jači, medved ili krokodil. Medved ili krokodil. I broj, 1, 2, nije kao u šoku. Prvo, ljudi će sasvim razgovor o poslu, sve fenomenalno. I na kraju rekao, pa ja i nisam odmeravala snage. I to je to ono. Opa. Eto, Draganu.
Hvala lepo, doviđenja. Jesi se zaposlila? Ma malo sutra. Ma ko jači jesi istraživala posle? Pa, iskreno me nije zanimalo, on to neću zaboraviti, taj razgovor nikad. Da, dobro. Hvala ti mnogo, Dragana. Ajde, uživaj, čao, imaš jedan, pa idemo na kratku pauzu, 011-3087-646. Ja bih rekla medved, zašlo, to što je jako konj. Yes. Halo, da. Dobar dan, dobro večer, ko je sa nama. Zdravo svima. Dobro večer. Ćao, ko je? Mihajlo na vezi ovdje. Mihajlo, odakle se javljaš? Iz Banarskog Karlovca. Divno, još to volim što ovako šarenoliko večeras. Kaže nam, pričamo o prvom utisku, kako ti priča imaš na nas? Pa ima jedna priča na brzinu, a vraćamo se s posla, svaki dan slušamo od 4 do 6, nama je radno vrijeme do 4 i sama, ja rekao, ja vam zvonim, evo prvi put sam dobio sam. Neka si, drago nam je. Može, ističam. No, može, ajde na tu priču oko prvog utiska. Ja sve čekam, ajde. Pa još malo sad čekam. Upao za jedno devojko i sad idemo ono šetnja. Smuvamo se mi, poljuba spadne, ono, sve okej. Dobro. I sad idemo, ja ono stidam sad, ne znam šta da pričam. Dobro. Traje to 10 minuta, ja rekao, ajde da je poljubim, bar nešto da uradim. Tako je. I samo što sam krenuo na trotuaru, onako rupa neka bila, možda 70 cima. Joj. Dobro. Ja krećem da je poljubim, samo nestajem odjedna, već. Ona ne zna šta se dešava. A ja iz rupe izgledam. I onako iskači kao, tara! Da, iznenađenje. Kako car. E, ovo je odlično prvi utisak. Hvala ti mnogo. Da nam se javiš ti još koji put. Super priča. Ćao. E, idemo na kratke reklame, vraćamo se brzo. Ponelo me, to je ono što je rekao Željko Joksimović. Ponelo i nas malo, raspričali smo se danas. Jesmo, da. Da, nekako svi volimo da ostavimo prvi utisak i toliko se potrudimo. I evo sad ja čitam i neke poruke koje su stigli na Viber 069-3087-646. Majke mi, toliko nekada kad upoznaš neke, na primjer, bitne ljude, da li je to posao ili, ne znam, njena porodica, njegova porodica, kako god, toliko, ne znam, to onako i trema, piči, jel imate taj trip da kao da imate temperaturu? Da, yes. Obrazi gore, ono, yes. I uši krenu da crvene. Yes, bukvalno, da. I sad i hoću da priđem, na primjer, njenom ocu, to je najopasnija kategorija, da. I da kažem, poštovanje gospodine, evo, na primjer, Poša, kao poštovanje gospodine Poša, čast mi je da vas upoznam, čuo sam jako lijepih stvari o vama i drago mi je što konačno stojim ispred vas. To je ono što sam teo da kažem, a iz mojih usta izađe bukvalno kao da nisam okej. Okay. Što i nisam. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Halo, dobro večer. Dobro večer, vi ste? Vlado iz Subotice. Joj, Subotica, ušto tamo volim da idem da jedem. Vlado, to je sad već neka druga tema. Kaži mi, šta imaš ti da kažeš na temu prvog utiska? Pa ja imam jedno pozitivno-negativno, pozitivno-negativan prvi utisak. Ovo priča obećava, daj da čujemo. Kako nas Vlada zaintrigirao? Da, reci. Pa vidi ovako, bio sam se pre 10 godina taman razveo. Dobro. I onda sam, pošto sam radio u ženskoj firmi. Dobro. Ženska firma tipa 500 žena, 10 muškaraca. Dobro. Onda sam bio mlad momak pa na poziciji i onda sam i tako krenuo redom, pa ajmo ova na kafu. I sad to meni već posle nekog vremena dosadilo i i tad stvarno opet ja kupim zovem još kafu. Jednu na kafu. I pozovem ja jednu devojku na kafu. Dobro. I kažem, ja rekao, sad bez veze da idemo u grad na kafu, aj ti kod mene u stan. Pa kao, ajde. Oh. I mi kod mene u stan i uzeli vince neko, pogledali neki filmić i popili flašu vina, pogledali filmić, a ja rekao da te ja vozim kući. Da. Kaže ona, pa šta, ja sam džaba dolazila. Oh, dobro! I to je moja supruga, evo već osam godina. Bravo. Vidiš te kad žene preuzmu stvar u svoje ruke, vidiš ti bukvalno, to, brate. Da. I bukvalno i figurativno, jeste, ali to je fenomenalno. Ja, na primjer, jako mrzim kad dođe do nesporazuma. Znaš ti, Vlado, koliko se meni puta dešavalo da ja zovem komšinicu na kafu, ona dođe, popije kafu i ode, razumeš? Ili ono iz onog snimka, ono kaže, oni su mene zvali na kafu i nisu bili tamo. Nisu bili kući, tako je, da. Vlado, hvala ti mnogo na ovoj priči, pozdravi suprugu. Važi, pozdrav. Ajde, uživaj, čao. Viš ti kako jedna kafa promeni to tok života.
Da sam znala. A majke mi, evo, ko stvarno, ako ima slobodnih devojaka, verujte mi, znači, evo, mnogi to stvarno mogu da potvrde. Ja ne pijem tursku kafu, da, ali tako je lepo skuvam da... Tri dana ćeš da tražiš gaće gde su. Posle tog dođi na kavu. Zato što radi stomak, evo. Radi stomak, ne zato što sam ja dobro u krevetu. 0-3-0-8-7-6-4-6. Halo. Halo. Halo, ko je? Dobro večer, Zverka pored telefona. Zverka. Ili Zorka. Ne, Zverka, to je slušateljka koja se jednom javila i onda su se posle lomili drugi slušalci, dajte mi Zverkin broj. A, to je ta Zverka. Da, bravo, divno. Zverka, kaži nam kakvu priču si htela povodom mog prvog utiska da podeliš sa nama. Ja imam samo jednu drugu priču da vam pokažem, to jest objasnim. Dobro. Ja sam devojka koja vozi ozbiljne motore. Možete da zamislite prvi utisak. Ti si stvarno Zverka. Pojavljuje se devojka na motoru od 1000 i kusur kubika. Zamislite kako momci reaguju. No, da. Reci, brate. Ovo zvuči top. Baš zvuči top. A kaži mi, kad te upoznaju, to je ono što je pošlo od početka zanima, kad te posle upoznaju, promene utisak? Pošto bude kao ovo neka opasna... U principu... Da, u principu, znate ono, kad vidite devojku u kožnom modelu i ostalom na ozbiljnom motoru, to je prvo, joj moj majko mila. Da. A u principu, kad me upoznaju, ja sam jedan... To je fazon, ja sam jedan mali mekani medetić. Da. Svi smo mi pomalo Zverke. Jeste. Upravo to. Zverka, nisu ljudi, hvala ti. Ljubim vas puno. Ćao. Vidim i tebe. Aj, i mene tako kad vide u kožnom, mislim prvo. Fazon su uvidi ovu. Jeste, opasnu, posle vide da sam fina i mic. Zapravo, pape, da li znaš da je oko ovog promjena mišljenja, ja bi čak i s ovom pričom i da završimo antidepresiv, zapravo je poša idealan primjer kako ljudi vrlo često imaju pogrešan utisak. Zato što je, recimo, meni ono gomila ljudi, ono kao, slušamo vas, super, kako ona poša gori, video sam je na Instagramu, ona sigurno, ono, znaš, kao tu menja frajere, ludila, znaš, kao, samo seksi. Ljudi, mica. Kada biste vi znali da pošteniju ribu, čak i dosadniju ribu za te stvari, niste upoznali u životu. Bukvalno me mole da se vidim s tipovim, ono, pa iskoristi, pa zezaj se, ja kao, ne. Kao, idemo u klub da navatamo pošu. Druže, treba ti 3 mjeseca akanja sa pošom da ti dobiš da, to što si hteo. Pritom i ne izlazim, da. Jeste, i ono, mi stvarno jesam potpuno suprotnost. Ono, često mi se tako desi, posebno kad me vidu, ne znam, u teretani ili tako nešto, tu kao dižem neke tegove, ne smije mi priđu i tako čujem komentare desno i levo, a ja u stvari ono najdosadnija riba na svetu, ono kuvam, čistim. E, to sam nisi da baš najdosadnija. Da, nisam dosadna. Najvažniju stvar, poša kuva i to ozbiljno kuva. Baš volim, da. Da. Tako da sve sam ono što ne mislite da jesam, ali nemam problem sa tim. Uvek govorim kad mi kažu, pa jel ti smeta što ljudi tako imaju prvi utisak pogrešan na tebi? Ne smeta mi, jer ne moram ni svakom da se dopadnem i bolje mi je kad mi neko upozna da kaže, ej, stvarno si mnogo bolje nego što sam mislio. Voliš da razuveriš, da, nego da upoznam nekog ko mi deluje fino, divno, onda vidim da je baksuz. Tako da, radije bih da budem ova varijanta. Bravo. Pitanje za kraj, jel verujete u prvi utisak pape koji stekne to nekome? Da, prvi utisak je najbitniji i uglavnom pogrešan. Slažem se sa time, pa poša. Meni nije, ja kao tipično žensko i to ti je neki ono, što kažu, anđeo čuvar u nekim situacijama. A čekaj, sad si kontradiktorno, pa za nije bilo to? Ne, ajde to kad mi neko deluje, to je samo zato što su neki ljudi ograđeni toga. Ja kad vidim i ribu da deluje naloženo, ja sam pre u fazonu da pomislim, vidi, ova ima šta da pokaže, zato ima taj stav. Ali kad mi neko na prvi utisak ostavi utisak delaša osoba, taj me osjećaj ne prevari. Ja posto onda pokušam da vidim najbolje u njemu i da mu dam šansu i ovo je ono, ta osoba me uvek onako prijateljski razočara. Što kaže Žika u Žikinoj dinastiji, moj insekt me nikad Mene moj insekt nikad nije prevario. Ja slažem apsolutno sa tobom. Moj prvi utisak je uvek onako vrlo jak i vrlo često jako pogrešan, tako da veliki pozdrav za sve ljude koji su me razočarali, ima ih mnogo. Tako je. Ali dobro, naučit ću, mlad sam ja, tek mi je 138. Imamo neku poruku za kraj. Poruka za kraj, limun je žut, limun je kisao, seti se Enese ko ti je pisao. Stavljali leksikone, kao ima odeljak poruka za kraj, svi smo to poruka. Kako si bila cool uvek. Ja ne bi da mi više dajemo poruke, ajde još jednom pošla za sve ljude, život je... Ne, limun je žut, limun je kisao, seti se Enese ko ti je pisao. Tako, ajde, čao, čujemo se.